Slušali smo grupu Coral in the Morning u 6:39. Jutro je... Dok nije otkriven njihova treća pesma, onda mi je bila jedna od... Jeste. A sad ću da vam otkrijem jednu pesmu koja je posvećena baš ovom prazniku, 8. martu. Pa ako ćete, pristanete da poslušate sa mnom. Ranila me jedna žena, Evo Radislav Rodić Roki. ranila za sva vremena. Hvala YouTube-u na ovim divnim momentima. Gde si ovo iskupa? Kako je... Se uzela, dušu opila. Ej, žena. Hvala Black Radislav. Magic Woman od Radislava Rodića Rokija. Pa gde? Znaš kako sam ga zaboravio? Prvo zaboravio sam potpuno kako Možeš zaboraviti Radislav Rodića Rokija. Ne zaboravio sam. A si zaboravio Dragana Marjanovića Mačka? Jesam. Sve zaboravio. A zaboravljam stvari. Hej druže, što prodaješ ruže, evo ti adresa i broj. Znam, rođendan je njoj. Nesi od cveća rođendan. Da, znam. A jesi zaboravio ti Jelenu Bročić koja ostavlja ruže ispred moga praga, čijom li se srcu ja toliko draga? Da nisam zaboravio. Ne smeš da zaboraviš, ali Radislav Rodić Roki, pomešao sam ga malo, izgubio mi se njegov lik. Samo sam to ti kažem, ja sam ga zapamtio i pesmu. On nikada nije čak ni išao na to da mu pamtimo lik, nije on kod današnji pevači. Ne, kad kažeš, on išao na delo. Ali imao je taj styling sličan kao Halid Muslimović. Da. Apsolutno. Znači malo, neki pramen je tu zavrebao ponekad. Danas ćemo dosta, znači širok spektar muzike ćemo danas pokriti, od ovih klasičnih žalopojki za ženom do borbenih pesama koje podstiču rušenje patrijarhata. Tako da ćemo danas ovako, bukvalno biće borbeno, ali i biće naravno. Aj sad da vidimo prvo kako nas vreme čeka. Kako je bila kao špica. Da. Pokušam se setim koja su još, put u Avonlea išao na nje. Išao put za Avonlea. Put za Avonlea, da. Pa više onaj, sećaš onaj Pretender, onaj kameleon kod nas prevedeno, onaj lik što može da bude bilo šta. Jo, da. Dosta bilo jako. Dosta socko. Oni su imali te nekih, onako, ne znam da objasnim. Oni bi trebali... Tu je dobrih serija, išao treći Kamen od sunca. Da, imali su dobre serije ispresicane teškom dozom Hallmarka. Da. Si primetio? A bila je zakopčanost. Zakopčanost je bila, ono, Hallmark je bio taj moment. Bilo je, da, kao dobre serije, ali nekako s nekim tim hrišćansko-porodičnim momentom, ono. Ne vidi se krv i svi su zakopčani. Jaki, da. Bio i Tarzane, sećaš, mislim da je išao. Ne, to je išao na Pinku. Nije, to će pobrkao. Da li tebe, to sam te pitam, kad pogledaš ovako, lik i delo Bogoljuba Kraljića, da li tebe on malo poliva na Trumpa? On je totalni Trump. Jel tako da je? Da, on je totalni Trump. Jakovi, onako, on je takva pojava. To je skroz znači, to. Znači ono besomučni samoreklamer koji za sebe ima rezultate samo kada je bio u dosluku, kada mu je bio dat ključ od kase. Tako. Znači, čovjek koji može se pohvaliti poslovnim uspesima samo kada ugasiš ono nadzorne kamere, svetlo i daš mu ključ od kase. I onda on uspešni biznismen. Slušali smo Pipets i Pool Shapes. Da. Kaže ovako, nikad neću zaboraviti zapanjenost Keve koja je radila u vrtiću blizu dr. Dabićeve zgrade kad je uhapšen, pošto je ceo vrtić mislio da je to Zafir Hadžimanov. Jeste stvarno ličio. Da. Jako na Zafira Hadžimanov. Jeste. Da li to znači da se vraćaju čuvene D&D, odnosno debela Ndeblja? Da. Kaže, njegove dve ćerke, jedna punački, jedna ružnikavija, što pumpaju patriotizam svakih sat vremena. Jeste. Za oni koji se ne sećaju. D&D, da. A Maja Japunđa, sada Nikolića, mislim Hugo, sećaš Huga? Hugo, da bila igrica Hugo. Da, ona crtanje iznogu. A kako se zvao na Pinku? Emisija? Hugo. Kako se zvao Pinku? Easy. Tajni agent Easy. Tajni agent Easy. Gde je Sin Dragan sa poluokrećenom facom obilazio kafiće? Ja se toga ne sjećam. Koji je to? Kaže ovako, išao West Wing i Jeremiah išao na BK i to niko živi nije registrovao da je to. Zašto je ta serija kao po stripu rađena, to je jedina ekranizacija, ali niko živi se ne sjeća nje tako. Ja je posle poskidao sa torrenta i pogledao, nije loše, bila samo jedna sezona, nije obnovljena. A kaže, My So Called Life je stvarno dobra serija. Dobra serija, pa ja sam odgledao sve, dobro su likovi odrađeni, svi u detaljima, dobra i ta Claire Dance, ako se tako zove. Kaže, moj simpatir, molim da se odvoje rubrike rusofobija i belorusofobija, da se ne zbunjiva narod. Bilo je dobrih programa BK, dobre stare dokumentacije Discovery. Jeste. A bilo je dobro. Ne, BK je imao svoje momente. Znaš da on ima te neke, kao Tijanić je, kako je Tijanić menjao pravac, znaš da to je ono čovjek koji je najviše puta okrenuo se oko sopstvene ose da bude sve što je za života moglo biti, pa onda kao kako stigne ta neka direktiva da se bude malo opozicija, malo vlast, od toga zavisilo politički pravac, ali neki taj ono, tehnički je to bilo dosta moderno u to vrijeme i napredno i radili su kao te zapadne televizije, izgledali su dizajnom slike i ostalo prilično. Bili su dobro. I imali su dobar serijski taj kao. Bilo dobro osmišljeno. Čak ima bila dobro osmišljena televizija. Pa ima dobru programsku šemu, možete reći. A s obzirom da Pandan, mislim šta ima protiv njega, protiv sebe imao Pink, tako da tu baš i nije morao puno da se
Da se bori, a Pink ali je opet pokušao je bio u dobar. programskom smislu to vreme se bori krađom dobrih svetskih hitova Da. koji su dolazili kod nas pre nego u američki bioskop. program. Mislim, imao je i bisere koje smo gledali. Kad bi videli Sve me Ljubu ne Njusu, zanima. da nismo imali bisere. Kad bi videli, gledali za smo. bisere nisam baš siguran, da ne znam šta bih Imali rekao. smo tu dobrih momenata. Pa da, to je ono kao kada sa naknadnom pameću, ono otprilike drago mi je što mi je bilo teško kad sam bio klinac jer sam sada iščeličeniji, ono otprilike, ali nekako mi ono kad sretnem svog švedskog vršnjaka nekako kako ti kaže, volao bi da sam imao njegov život. Da. A ne, pa nek se menjamo, nek je on gledao Vanju Bulića, a ja nek sam imao švedsko djetinjstvo bez Vanje Bulića, nekako bi se snašao. Teo sam samo na kratko da pustim jedan hit iz tog perioda. Pa ovo je sa albuma Krovovi oblaci. Sad si skrečovo, šteta. Ovo je sa albuma Krovovi oblaci. Hoće samo da čujemo refren dok ne dođemo u Bilicu. Šta mi fali? Ovaj deo mi nije jasan. Slušaj. I s drugovima posle sebe smiruje. Pa mislim, ne znam. Jer samo on ne pali. Ajmo. Reci, Marija, reci mi, kad te dobra cura zamoli. Dobra je stvar, mislim. Ja sam čuo da ovu pesmu, sad da li ovo molim da se ovo pobije odmah koji trač, da je ovo pisao lik iz Oražnjeg otmičara.